Evo nas pod maskama ponovo. Snima. E, poštovani prijatelji, dobar dan. Evo, danas ćemo malo da se provozamo sa PCH-om ili ti Pacific Coast Highway. To je put koji ide pored okeana i koji se proteže, mislim, maltene od San Diego pa gore, gde god ide pored ovoga okeana u blizini, to je takozvani autoput 1 ili PCH Coast Highway. Rešili smo da se vratimo ovde s posla, bili smo kod nekih ljudi u Costa Mesi, to su naši ljudi i mogu da vam kažem, jako sam zadovoljan kako sam danas proveo dan na poslu, malo smo radili, a onda smo seli. Naši ljudi iz Slavonije, pa tu se malo naseklo i neke kombasica i malo piva, malo smo se ovako družili kako to treba i to je, pravo da vam kažem, meni onako baš ulepšalo kraj nedelje i voleo bih kad bi takvih poslova i takvih druženja bilo malo više, ali ne može to da se potrefi. Ja sam u principu izbegavan da idem daleko van Long Beacha, ova Costa Mesa, odakle sam od mog kućnog, znači od mesta odakle ja dede živim, je sat vremena vožnje. Mada je sat vremena vožnje u Los Angelesu sasvim normalna stvar. Ovo je ovde Huntington Beach, kad smo se vraćali, išli smo pored nekoliko gradova. Huntington Beach je jako, mnogo, mnogo lep grad. Zaista je lep grad. To pripada takozvanom Orange Countyu. Orange Countyu je, ne znam nije kako, opština ili srez ili nemam pojma kako bi se to prevelo kod nas, ali znači Los Angeles je podeljen na nekoliko tih countyja. Znači ima onaj LA County, Orange County i Riverside County koji ide gore prema Palm Springsu i tim nekim drugim gradovima. Ima isto i Ventura County, to je deo koji ide prema severu Kalifornije, znači prema Santa Barbari, prema San Luis Obispu i tako tim nekim gradovima. Ono što mi se zaista sviđa ovde, voziti se PCH-om, ima se osjećaj da je leto i da ima nekog života. Ima nekog života, ovo je sada petak, radni je dan, ima tu ljudi na plaži tamo, međutim, ova kamera malo ne snima baš tako jak zoom, ali definitivno svaki dan ima ovde puno ljudi na plaži i u Huntington Beachu je poznato i taj surfing, pošto je tu okean otvoren, znači nema onih lukobrana kojih ima u Long Beachu i tu su talasi malo zbiljniji, tu može i da se surfuje i može zaista jako lepo da se provede i kao što rekoh, u stvari nisam rekao ću da kažem, znači Orange County je i za vreme korone imao na neki način najblaže mere. Najblaže mere ovde u principu vidim da malo ko nosi masku, mada je sad maska kao ponovo uvedena, ne treba da se nosi napolju, ali u zatvorenim prostorijama mora. Opet spominju tu neke sertifikate da će uskoro možda čak i u nekim mestima, u nekim restoranima morati da se pokaže taj digitalni sertifikat da ste dobili vakcinu ili nema pojma, mislim. Opet nas tu nešto zezaju i tako dalje. Ali u ovom današnjem videu ja bih vam malo isto rekao i vezano za način na koji se zdravstvo sprovodi u Americi, jer evo ja još uvijek malo kašljem i moj lekar opšte prakse me, pošto sam se žalio malo na zamaranje i kad se penjem u stepenice da malo teže dišem i čini mi se kao da srce slabije radi, pazite, mislim, sve to ima nekih indicija, ali nije to tako strašno kao što izgleda, ali kad već plaćam to osiguranje, što se ne bi prekontrolisao, jer bolje sprečiti nego lečiti, što kažu neki ljudi, tako da bolje ja da sada uradim sve te preglede. E onda je meni lekar opšte prakse uradio taj neki EKG, zbog kašlja mi dao neke antibiotike, posle dva dana me zvali ponovo kao jel kašlješ i dalje, ako kašlješ, evo još jedna doza antibiotika, dve nedelje, ajde to nekako i pređu smo. E sad, on je mene poslao kod kardiologa da navodno uradim taj stres test i možda još neke druge analize. Hajde, taj kardiolog je bio zakazan tek za neki 7-8 dana, pošto nema mesta. Otišao sam tamo, taj pregled je trajao, boga mi,
u stvari ceo taj cirkus za od kad sam ušao u ordinaciju dok sam izašao skoro sat i po vremena. S tim što sam ja pola sata čekao u čekovnici da uđem, a ispred mene je bila samo jedna žena. E onda kad je taj cirkus, kad uđeš ono kod lekara, prvo ti mere težinu, visinu, pa puls, pa onda pritisak, pa e onda je došlo na red da se ponovo radi taj EKG, da bi na kraju došao i taj doktor kojeg sam ja vidio možda 5 minuta, koji me pitao tako neka pitanja, pitao me jedno vrlo interesantno pitanje, kaže, kada si ti osetio te probleme da imaš sa otežanim disanjem kada se penješ od stepenice? Ja sam mu rekao, pa 2 nedelje pošto sam primio vakcinu. Koju si vakcinu primio? Ja kažem Modernu. Aha, ništa nije komentarisao, ćutao je, mudro, nije se začudio, verovatno, ne znam, možda još neko ima takve iste simptome. Možda to sve nema veze sa tim, možda je to vrućina, možda su to moje godine, možda je to, ne znam ni sam šta može da bude, ali definitivno, ja to prošle godine nisam osjećao, ja sam mogao ladno da se penjem i da hodam i da idem svuda koliko hoćeš, ali sad nešto sam ga utanjio, pa ne mogu čak više ni da potrčim. Ja sad kad bi potrčao na brzinu, ja bi počeo da kašljem ko lud. Ali evo da ne pričamo o lepim temama, znači ovo je Huntington Beach i od Huntington Beacha se ide prema Seal Beachu, koji isto jako lepo je poznato turističko mesto. Lepo je biti ovdje u Kaliforniji i nemam reči da nešto kudim, da kažem da nešto ne valja. Sve je super. Jedino neki put kad krene ono da se radi, kada svi krenu da rade, to su tako velike gužve da čovjek ono izgubi volju da vozi kola. Inače, ja se još uvek nešto lomim kao da li da menjam auto. Imam auto koji je star 14-15 godina. Ja dok sam živio u Srbiji, ja sam kupao auto star 10 godina, pa sam ga vozio još narednih 10. E, a sad ovo je 14-15, ne znam kao da li da ga menjam, da ga ne menjam. Evo, sutra ću da napravim ja video da vam pokažem kako izgleda taj Nissan Murano, za koji je meni dealership rekao ukoliko kupim od njih Toyota tu Prius i ukoliko želim da dam moj auto, da ga oni otkupe, da bi ga oni platili između 1.500 i 2.000 dolara. A ja kad sam kupao taj Nissan Murano, to je bilo 2007. godine, kada sam najviše radio i kada sam najviše zarađivao. Pa je posle 2008. se desio onaj krah i sve je puklo i od jedan put više nije bilo para uopšte. E, tako se nekako i ova godina u Americi pokazuje kao godina kada u principu malo što šta radi, mada ne možete majstora naći nigdje. Čovjek je mene molio nedelju dana da dođe i rekao je, ne možeš mi verovati, zvao sam okolo sve živo, ne možeš da nađeš električara koji možda dođe, zvao sam čovjeka, zakazao me za mjesec dana. E sad jeste, radi se dosta, ali nije to toliko da ima toliko posla, više je tu problem onaj drugi što mnogi koji su izgubili posao i koji su se prijavili na unemployment i dalje ima lakše da sede kući i da dobijaju pare nego da idu da rade negde. Kad ideš da radiš imaš troškovi za gorivo i za hranu i za ovo i za ono, a ovako sediš kući, nešto čačneš, pojedeš i tako dalje, ne ideš nigde, ne trošiš pare. A možda oni ne sede kući, možda oni rade za keš ili su možda na plaži. Ali sve u svemu, sve dok se to ne reši, taj problem sa tim unemploymentom i tim davanjem para, malo ko će hteti da radi. Evo ja sada, možda ću uskoro ostati bez mog pomoćnika, pa ću morati da angažujem neke druge ljude, vidjet ću kako što da se desi. Evo ovo je ovde sada taj Seal Beach, mnogo lep grad i ovo je malo bogatiji deo gde ljudi žive na novim kanalima i novim jezerima, gde se može ovde iznajmiti i kanu i čamac i mislim svi sportski ovi rekviziti za vodu su zaista ovde prisutni. Inače ovih dana, sve jutro sam na televiziji gledao, pošto 2028. godine u Los Angelesu će biti i ta letnja olimpijada. I ono što je vrlo interesantno, Long Beach i grad gde ja živim i ono što sam vam pokazao 100 puta do sada,
znači ono šetalište, plaže i tako dalje, tu će se odvijati veliki broj tih sportskih takmičenja na vodi. Vrlo interesantno je kada je bilo neko takmičenje u vaterpolu, na onom parkingu gde se ovih dana davala ta vakcina. To je najobičniji veliki parking. Ljudi su za nedelju dana sagradili stadion za vaterpolo, napravili veliki bazen, pa mislim, to je izgledalo fenomenalno. Mislim, šta se sve može napraviti kad se ima para i kada eto ljudi reše da nešto urade. Kažem, evo, ovo je mnogo lep deo, taj Seal Beach. Meni je to jako blizu, meni je to možda recimo 10 minuta kolima od moje kuće, ali nekako kad čovjek živi tu, pa i ne ide i nema nešto ni želju sad, ajde sad ću da idem na plažu, nešto. Išao sam jednom prilikom s jednim prijateljem koji ima čamac, evo vidite kako je čovjek uživo. On je pocrneo ko crnac, koliko je dugo na plaži i koliko je non stop stari čovjek, penzioner, dođe tu biciklom i uživa, žive život. Šta sam rekao, da, išao sam s jednim prijateljem koji ima čamac, pa smo se malo vozili i to je zaista bilo lep doživljaj, ali kad sam ja vidio koliko tu ima obaveze da ti dovezeš taj čamac, da ga spustiš u vodu, pa kad ga izvadiš iz vode moraš da ga opereš, pa mora opereš motor, pa mora opereš prikolicu, i ono što je najvažnije, kad tu prikolicu s kojom puštaš čamac dole, ako ne opereš točkove, to za nedelju dana zariba, onda nemaš ni kočnicu, ni lagi, ma ništa, mislim. Zaista ima dosta tih nekih obaveza, ali to je način da ne bi morao da držiš taj čamac u vodi. Kad ga držiš u vodi, onda tu ima drugih troškova, to je parkiranje, čišćenje. Mislim, u principu sve na svetu košta i ko želi, taj može da uživa. Inače, ovde ima dosta golf terena, parkovi su jako lepi i po parkovima jako puno ljudi održava svoje rođendanske proslave. Na nekim mestima treba prijaviti, jednostavno da ako želite neku bolju lokaciju, mada na nekim drugim mestima nije to toliko ni bitno, ali mada ljudi više najviše vole tako, recimo ovde, gde su igrališta, gde ima pristup i vodi i mnogim drugim stvarima, pa onda tu naprave jako lep rođendan, plati se neki 50-60 dolara nekad. Više se tu plaća neka kaucija za smeće, da li ćete odneti smeće kada napustite tu proslavu. I to je jako dobro, tako da su ljudi naučeni da čiste, da rade, da vode računa o prirodnoj sredini, da vode računa tamo gde žive. Evo, to bi bilo sve ovo video. Sutra ću pokušati da napravim stvari video o tom autu za koji oni žele da mi daju samo 1.500 dolara. Prijetno.